Dobar dan, poštovani gledaoci. Kao što vidite, ne nalazimo se u studiju televizije Kopernikus, već smo imali to zadovoljstvo da nas u svom kabinetu ugosti ministarka zadužena za populacionu politiku i demografiju, profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović. Ministarka, dobar dan. Dobar dan. Ja bih sada vama rekla dobrodošli, ali ste vi mene ugostili, a ne ja vas. Pa, dobro vi došli. Nekako spremajući se za ovu emisiju, shvatila sam da bi mi sa vama bilo potrebno minimum 2 sata, jer bih imala mnogo što da vas pitam s obzirom na vašu veličanstvenu biografiju. Ali voljela bih nekako da krenemo prvo od aktuelnosti. Evo, nedavno su donete mere za podsticaj rađanja dece i to je zaista bio prvi korak dobar, ja to kao mlada žena potvrđujem, ali koji su to neki naredni koraci koji bi recimo mogli da još više daju vetar u leđa mladim ljudima da se odluče ka roditeljstvu? Vi ste dobro konstatovali. Pre svega, da bi razgovor mogao trajati jako dugo, zbog toga što sam jako dugo u stručnom i privatnom životu bitišem, postojim, imam mnogo iskustva. Drugo, imam sjajne saradnike. Treće, pitanja za koje ste zainteresovani nisu pitanja vezana samo za kabinet na čijem sam čelu, nego za kompletnu vladu, za kompletno rukovodstvo države, za svakog čoveka koji živi u ovoj državi. Dakle, to da nas bude više, da nam kvalitet života bude bolji, da bolje uskladimo rad i roditeljstvo, da činimo sve da damo podršci mamama i budućim mamama da one donose relaksiranu odluku o tome da prošire svoje porodice i da imaju decu. Da jedinice lokalne samouprave dobiju od nas određena iskustva, da im prenesemo iz jednih sredina u druge i instrukcije kako da rade na terenu ovaj posao koji se zove populaciona politika. To su zapravo teme koje su neiscrpne i jesmo krenuli sa finansijskom podrškom i dosta smo pričali o tome da po prvi put vlada Srbije donosi odluku. Nadam se da će u parlamentu izmene zakona o finansijskoj podršci porodici biti izglasane i činjenica da će svaka žena koja rodi treće dete imati do 10. godine deteta 12.000 mesečno, da će svaka žena koja rodi četvrto dete imati 18.000 mesečno, što znači da ako u bliskom periodu do 10. godine rode treće i četvrto dete 30.000 mesečno, su sračunate zapravo na popravljanje standarda dece u porodicama koje su mnogobrojnije. Dakle, nisu sračunate na to da treba da budu socijalna podrška toj majci ili toj porodici, ne. Treba da obezbede standard deteta koje se rađa, a koje je po redu treće i četvrto, kao i kod prvog i drugog deteta s jedne strane. S druge strane, treba zapravo da daju mogućnost toj ženi da radi. Da radi i da svojim obrazovanjem stručnim, svojim radom doprinese sobstvenoj ličnosti i svojoj porodici da bude kompletna. Jer jedino je kompletna žena 21. veka koja je ostvarena i na planu rada, i na planu materinstva, i porodičnog statusa, i ima svoje kulturne, socijalne, sve druge one potrebe koje su van porodične, koje su takođe jako važne. Šta smo mi uradili? Mi smo naravno mnogo radili na iznalaženju čestitih, poštenih mogućnosti da na najpravedniji način raspodelimo ona finansijska sredstva koja država ima i to smo učinili na način kako sam već objasnila. S druge strane, mi smatramo da je ta finansijska podrška važna, ali nije jedini faktor. Jako je važno da mladi roditelji, roditelji koji rade, koji su u potencijalu, dakle u periodu fertiliteta, da imaju razumevanje svojih poslodavaca. I na jednom ogromnom istraživanju koje je obuhvatilo 126.000 zaposlenih, mi smo zapravo videli da i zaposleni roditelji i poslodavci ne poznaju baš dobro zakonodavstvo koje daje određene benefite roditeljima koji su uposleni. Poslodavci su potpuno svesni činjenice da su najbolji radnici roditelji. Jer radeći, oni obezbeđuju egzistenciju ne samo za sebe, nego i za svoje dete i to povećava odgovornost u poslu. Da. I zbog toga usklađivanje rada i roditeljstva. Dakle, vrtići treba da počnu da rade pre nego što počne radno vreme roditelju. Roditelj, ako se razboli dete, treba da ima razumevanje od poslodavca da koristi slobodan dan da se posveti svom bolesnom detetu. Polazak deteta u školu je poseban događaj za koji poslodavac treba da ima razumevanja. Dobro je da poslodavac razmišlja da investira u vrtić koji će biti negde blizu radnog mesta zaposlenih roditelja.
te teme i mnoge druge koje se tiču mikroklime u kojima rade roditelji i zaposleni, kompletnog standarda zaposlenih roditelja su jako važne i naravno posle tog istraživanja sa 330 poslodavaca smo imali neposrednu komunikaciju u istraživanju, došli do zaključka da ima oni koji su jako motivisani da ispolje tu socijalnu odgovornost, ali očekuju da država njih nekako nagradi. Oni su ovih dana kroz Privrednu komoru Srbije odlučili da osmisle nagradu za najbolje privredne subjekte i to kako malih i srednjih, tako i velikih preduzeća, a koji ispoljavaju tu socijalnu odgovornost. Evo, ja ću se nadovezati na sledeće moje pitanje, a to je, ako se ne varam, vi me ispravite, vi ste u 2012. godine u periodu od maja do aprila bili VD predsednika Srbije, je li tako? E sada, da, obavljala sam tu dužnost zbog toga što je tadašnji predsednik podneo ostavku. Da, i onda po našim aktima, po našem ustavu, funkciju obavlja predsednik Narodne skupštine. Ja sam zapravo u to vreme bila predsednik Narodne skupštine, da. A recite mi, da li vam je taj period, to iskustvo pomoglo možda u nekim narednim situacijama u vašoj karijeri da se možda na neki način možda lakše snađete ili razumete? Ili... Pa ja sam, znate, po funkcijama na kojima sam bila, funkcija predsjednika Narodne skupštine je funkcija bliske saradnje sa predsjednikom države, premijerom, predsjednikom vlade. Znači, zbog te pozicije koju sam imala, pa i te za koju se vi interesujete, sigurno da sam morala da razumem kako funkcioniše država, da razumem šta znači i zakonodavna vlast, i izvršna vlast, i sudska vlast, koliko je bitno da svaki od tih segmenata ima kvalitetne i kompetentne. Kako izgleda voditi državu iz vaše perspektive? Pa dobro, nisam ja, moram vam reći, nisam se nešto baš bila uživjela, jer taj period od nešto manje od 2 mjeseca koliko je trajao... Jeste bio mali, ali verujem značajan za karijeru. Pa dobro, sigurno da je bio značajan i znate, ja svakako ću u svom CV-u zapisati i taj period kao jednu činjenicu koja se dogodila. Znam da sam imala komunikacije sa novoizabranim ambasadorima i da sam tu u ime države prosto obavljala funkciju u ime svih građana države i države kao institucije, funkciju moguće saradnje između naše zemlje i drugih zemalja. To je bio taj segment vezan za spoljnu politiku u tom periodu i znam da je bila neka manifestacija gde je smotra garde bila. Ja sam sa tadašnjim ministrom odbrane napravila tu smotru. Naravno, moj korak nije baš bio onakav kako to marširaju vojnici, ali je bio dosta čvrst i siguran i prije. I kakav je bio osjećaj biti vrhovni komandant? Da, znači i to je bila jedna od funkcija koja nije došla uopšte do izražaja, jer jako je važno što nije došla do izražaja. To je bio, dakle, period mira i nikakvih posebnih vanrednih situacija. Pa bila sam svesna odgovornosti, manje mi je trajao san noću, dužina spavanja je bila manja. Imala sam povećanu odgovornost, moram priznati, a kad se sve završilo, bila ponosna. Evo, sad smo pomenuli funkciju VD predsednika Republike Srbije, bili ste i predsednica Skupštine Republike Srbije. Recite mi, na koji segment vaše karijere ste vi nekako najponosniji? Pa, ponosna sam na pravljenje jedne atmosfere u Narodnoj skupštini kojom je zapravo počela ipak da ponovo živi demokratija u Narodnoj skupštini. Znate, ja sam komunikaciju sa poslanicima imala, ali apsolutno identičnu, nezavisno od toga da li su vlast ili opozicija. Onda bila sam inicijator ideje da se iz podrumskih prostorija gde su se držale sednice Narodne skupštine premestimo u dom Narodne skupštine, jednu od naših najlepših građevina, da garda i himna, zastave i uopšte taj protokol početkom redovnog zasedanja i završetkom obeleže rad narodnih poslanika. I bez obzira što su neki govorili da taj protokol nije važan, meni je bilo bitno da iz jedne divne zgrade šaljemo poruke, zakone koje donosimo s jedne strane, s druge strane da taj protokolarni deo podignemo na viši nivo i to smo upravo uradili u periodu kada sam ja bila predsjednica Narodne skupštine. I još jedan segment koji je jako važan. Prvi put smo formirali
formirali odbor za prava deteta. U saradnji sa UNICEF-om shvatili smo da svaki zakon koji se donosi u Skupštini, svaka kontrolna funkcija koja se donosi u Skupštini, treba da se donosi za budućnost, a to znači za pravo deteta i kroz tu prizmu smo organizovali jedan novi odbor i ja sam bila predsjednica tog odbora. Jako lepo. A da počnemo sad malo da pričamo o vašim početcima. Odakle ta želja za medicinom? Zapravo to nije bila autentična želja za medicinom. Kad sam počela da učim psihologiju u gimnaziji, ljudska duša me zaintrigirala i ja sam završila medicinu da bih bila psihijatar, da bi se bavila ljudskom dušom. Psihologija, filozofija, logika, to su bile grane, odnosno predmeti u školi srednjoj, u Kragujevačkoj gimnaziji. A jeste li možda u tom momentu znali sa čime ćete se sve susreći u toku svoje karijere, s obzirom na to da je to jedna veoma složena, ajde da kažemo, nauka? Ja sam znala da će biti mnogo nepoznatog i težnja da mi nepoznato bude bliže da ga upoznam. Zapravo, moja struktura sazdana da učim čitavog života. Verujte mi, nema dana da neku novu činjenicu ne naučim i ne potrudim se da je primenim u praksi. Dakle, od tih nekih mladalačkih dana, kada mi se učinilo da je ta najveća tajna zapravo duša, evo do današnjeg dana, ja taj put psihijatrije krčim i u sebi i sa svojim pacijentima. A da li je na neki način to uticalo, recimo, da ojača vaš karakter u smislu formiranja vaše ličnosti? Na formiranje moje ličnosti, kao i ličnosti uopšte, sigurno neka genetska predispozicija, vaspitanje u porodici. Zapravo ja sam bila jako željeno dete svojih roditelja, mnogo ljubavi su mi dali, ali su moji roditelji imali dve ruke kao što sam ih ja imala za svog sina. Jedna, ta leva koja miluje i desna koja ume i da zapreti i da kazni. I mislim da je to bilo dobro, ali mislim da je presudnu ulogu u nekakvom formiranju moje ličnosti da su imale vanškolske aktivnosti. Ja sam bila u izviđačima, u dramskoj sekciji, odlazila sam na različita takmičenja u vezi sa literarnim sastavima, išla sam u muzičku školu, svirala violinu. Dakle, ta neka kompleksnost koju je društvo pružalo jednoj mladoj devojci, učenici najpre osnovne, zatim srednje škole, onda moj Kragujevac, koji je zaista jedan od najlepših gradova, imao je ulicu Kestenova koja je asocirala na to da imamo 4-godišnja doba, da nam je priroda bogata. Moje prve simpatije i prva prijateljstva su zapravo bili temelj da budem onakva kakva sam i sa pozitivnim i sa negativnim osobinama. Znate, niko nije samo pozitivan, ambicija jeste dobra osobina, ali znam da sam teško podnosila kompeticiju i takmičarstvo. Teško mi je padao neuspeh da bi jednog momenta tek pri kraju srednje škole shvatila da je zapravo neuspeh šansa za neki nov uspeh. Ali morala sam doživeti neuspeh. Da. A kada pogledate sada na ceo svoj poslovni uspeh i na to kakva ste osoba postali, kome zahvaljujete? Pa, sticaju okolnosti. Ne bih se ja, na primjer, nikada bavila politikom da me nisu neke žene pozvale kada smo prvi put imali te više stranačke izbore, da u Demokratskom pokretu žena budem na nekoj listi. Nisam ja ni znala šta znači ta lista izbora za narodne poslanike. Ja sam bila onako vredan student medicine i trudila sam se i želela sam u stvari da mimo medicine, da bi bila korektan psihijatar, uđem i u neke druge segmente, rekla sam već muzika, literatura, dosta sam čitala. Taj ulazak na tu listu poslanika i moj izbor je bio prosto, je li to neka obaveza koja će se završiti za mjesec dana? Ma uopšte nisam sistem države razumela, a onda sam shvatila da pozicija narodnog poslanika je jako moćna, da ja zapravo u sferi zdravlja mogu se baviti zdravstvenom politikom koja nema veze sa ekonomskom politikom koju nisam razumela, sa politikom države koju baš nisam najbolje razumela, onako površno sam je znala. I onda je taj sticaj okolnosti kao dobar đak, bila sam dobar i poslanik, spremala sam se, čitala materijale, imala modele, ono što je jako interesantno i u onima koji su mi bili politički bliski, u onima koji su bili na potpuno drugoj strani. Nekako mislim da me psihijatrija naučila već da shvatim da nema samo dobrih i samo loših strana, da svuda ima i kvalitetnih i onih drugih ljudi i naučila sam se u tim mnogim aktivnostima da gubim.
i kad izgubim, da pitam sebe šta ja mogu da uradim. Strašni su gubici dragih osoba, tu ne možete mnogo da uradite i tu bol nema granica. Ali gubitak u nekim takmičarskim pozicijama je sasvim normalan. Naprimer, u politici sam naučila da onaj ko učestvuje u političkom životu mora biti spreman da bude i u vlasti i u opoziciji i da bude podjednako kvalitetan i kad je na jednom i kad je na drugom mestu. Malo pre ste spomenuli muziku, jel tako, i glumu. Yes. Da li vas je to umetnost na neki način privlačila od početka takođe ili je se to nešto se javilo možda u školskom periodu? Privlačila me je umetnost i znate, u poslu kojim se sada bavim, dogodi se da osoba sebe doživljava iz bolesnih razloga kao prelepu, prepametnu, čak osobu koja dobija određena priznanja. Imam pacijentkinju koja misli da je mis u bolesnim sadržajima. I verujte mi, njoj je toliko lepo u toj bolesti da je ja prvog dana kad dođe u pogoršanje lečim tako što je samo omogućim da spava, da se odmori, a tek onda kasnije lečim njene bolesne ideje. A recite zbog toga što, je li to bolest ličnosti ili... To je bolest duše, bolest... celog tela, cele duše. Ako je dobro izlečim, ona će jako brzo doći u realnost u kojoj je oduzeto dete, u kojoj je izgubila posao. I taj njen boravak u bolesti je period njenog lepog života, jako je on nerealan. To je zapravo beg od stvarnosti, je li tako? To je jedno bežanje od stvarnosti i od realnog života. Povlačenje u neki drugi svet koji je njoj lep. I meni je prosto žao što moram da je lečim, da dođe u realnost koja je mnogo ružnija nego što su njeni doživljaji kada je u bolesti. Izabrala sam, dakle, profesiju u kojoj mašta, bolesna mašta i realnost se prepliću. Niko nije samo prepunjen bolesnom maštom, to malo podsjeća na pozorište, na scenu. Da. To malo podsjeća na to što mi zovemo glumom. Pa i u politici, naravno, ima toga. Da li postoji nešto što vam, recimo, porodica, prijatelji, bliski saradnici oko vas zameraju ili možda sugerišu? Da li ih poslušate nekad ili terate prosto po svom? Ima onih čije sugestije, posebno negativne kritike, jako uvažavam. Kao na primjer? Pa, mislim, moji najveći kritičari su moja porodica. Kada oni kažu to što si rekla nije bilo na mestu, vrlo razmislim o tome. Moji najbolji prijatelji, a moji najbolji prijatelji su iz gimnazijskih dana, pa posle tokom studija, pa moje drage kolege, pa kumovi, pa bliske komšije. Kad mi oni kažu da nešto nije u redu, ja znam da je to dobronamerno. Ima onih do čijih komentara mi jeste stalo, svaki komentar je važan, ali nisu podsticajni da razmišljam šta treba da menjam. Više se obazirem i više poštujem negativne komentare na rad, na to kako sam izgledala u ovoj komunikaciji sa vama. Biće mi drago da čujem komentare, da bih promenila da bi možda naredni put uradila nešto i u životu i u poslu i sa medijima na bolji način. Dakle, kada vas neko ukori, tada više deluje na vas. Da, negativni komentari više deluju na mene zbog toga što, znate, kroz život kad pređete 40. već negde u 50. godinama, vrlo je ona struktura vaše ličnosti i kritičnosti razvijena i negde prosto sami znate u čemu ste dobri, a gde su neke praznine. I čovjek koji želi na sebi da radi, on to popunjava. Ali nekad nam se čini da je taj neki naš narcizam nas prosto zaseni i želja da lik u ogledalu koji imamo, sopstveni lik, bude uvek lep i želja da se drugima dopadnemo, nekad nas malo odvuče od realnosti. Ko će da vas vrati? Oni koji vas najviše vole. Ili u psihološkom smislu, moji prijatelji su mi opraštali što nisam imala često vremena za druženja, za one uobičajene kafe, za ćaskanja, ali su mi rekli, ne mogu nikad da mi oproste što sam izgubila deo sebe, zato što me ima mnogo u javnom životu, zato što me ima mnogo na profesionalnom planu. I moram još nešto da vam kažem, oni od kojih sam najviše učila su bili moji inteligentni pacijenti. Jel da? Da. Od inteligentnih pacijenata sam, čini mi se, shvatila i naučila one sfere života koje drugi nisu imali mogućnost. Jer iz knjiga učimo svi, jedni od drugih i jedni na druge utičemo na sličan način, ali moji najinteligentniji pacijenti koji se vraćaju u realnost iz nekog sveta bolesne mašte, na poseban način doživljavaju i zdravlje i relacije među ljudima,
imaju posebne poruke, pa ako hoćete i za političare, i ja njima najviše verujem. A kad pominjemo već taj beg od stvarnosti, šta najčešće utiče, evo recimo iz vaše perspektive, koliko imate iskustva sa svim pacijentima, šta najviše utiče da prouzrokuje prosto takvo stanje svesti kod čoveka, pacijenta? Nema čoveka koji u nekim okolnostima ne bi, kako to mladi kažu, mogao da pukne. Dakle, da, mislite pritisak? Dakle, genetska predispozicija, ta neka naša preosetljivost kojom se rađamo, svojstva ličnosti, ima onih ličnosti koji na veseo i tužan događaj reaguju dušom. Neki reaguju lupanjem srca, neki migrenama, neki reaguju bolovima u mišićima, a neki dušom. Ti koji uvek reaguju dušom imaju genetsku predispoziciju, dakle senzitivni, a imaju i spoljašnji pritisak, te traume spolja, oni su zapravo u najvećem riziku da imaju taj slom psihološki koji se zove psihoza i da se razbole tako duboko i tako ozbiljno da ne mogu da funkcionišu u ovoj realnosti u kojoj smo mi. I ja sam svoj život profesionalni posvetila studentima da ih učim da razumeju takve ljude s jedne strane, s druge strane ja sam sama ceo svoj život posvetila svojim pacijentima i zaista sam im beskrajno zahvalna što su mi pomogli da prosto umem uvek da izbrojim do 10, to sam od njih naučila, da nikada ne reagujem promptno na prvu loptu, što bi rekli, na male povode, nego da malo razmislim kakav će eho imati na okruženje to što ja osjećam i treba da kažem. Dakle, savet je da se to izbegne biti negde ekstrovertan, je li tako? Savet je imati i stručne prijatelje ako zatreba, a inače imati prijatelja koji je i rame za plakanje i podela, za podelu radosti. Da se vratimo još malo na vaše saradnike, jeste li strogi prema njima? Jesam. Znate, znam da su studenti jako voljeli uvek da dođu na moje predavanja, ali ako me izvuku kao profesora da polažu kod mene, jo, ona mnogo traži, a ja nikad nisam znala od čega će se razboleti čovek koji će sutra doći kod njih i jesam bila zahtevna, eto i u svojoj profesiji. Zahtevna sam, razumem zaista svakog svog saradnika, znam da ima i privatni život i privatne probleme, ali prosto posao mora biti urađen i jesam perfekcionista i zahtevni rukovodilac. Kakvo iskustvo do sada? Da li je lakše govoriti na političke teme ili govoriti o sebi? Znate, kad govorite na političke teme, vi najčešće iznosite stavove vlade, stavove države, stavove partije i oni nisu uvek identični sa vašim stavovima. I tu negde imate ulogu spikera. Vi ste u obavezi kao ministar u vladi da iznesete stav vlade. To što ste pre nego što je stav vlada imali možda i neki malo drugačiji stav, to vam ne daje za pravo da budete autentični. Kad govorite o sebi, svaki čovjek ima 7 velova tajni. Vi morate da skinete bar 5 da bi vaša duša, a ne samo sadržaj onog što govorite, bio prosto dostupan sagovorniku i to je, kako da kažem, skopčano sa određenim segmentima borbe sa emocijama. Šta da kažete? Hoću da kažem da je teže govoriti o sebi, posebno ako se trudite da budete objektivni, da ne precenite i ne pocenite sadržaj koji želite da iznesete i negde da pošaljete neku poruku. Čitala sam jedan vaš intervju gde objašnjavate kako recimo izgleda jedan vaš dan kod kuće, pa imate sada neke rituale, običaje, počevši od ispijanja prve kafe sa suprugom u spavajućoj sobi i tako dalje. Recite mi, da li uživate u tim nekim malim ritualima? Da li vas oni opuštaju? Uživam. Volim kad mi počne dan muzikom koja je tiha. Volim kad moj suprug, koji je zaista te manire stekao pre nego što me upoznao, tako da nikakvo priznanje ne pripada meni, i hvala onima koji su ga naučili tome, unese slatko. Mi još uvek u kući se služimo espresso kafom, koja je izraz moderne tehnologije, jel? Ali pre toga imamo šumadijsko slatko koje sprema još uvek moja majka. I volim kad tih prvih 10 minuta od kad otvorim oči počne tim jednim porodičnim ritualom gde ja u stvari podelim emociju zapravo sa svojim suprugom. Dok je moj sin bio mali, rituali su bili malo drugačiji, on je bio prioritet. Sad mi jedno drugom činimo određene pažnje i ja to jako negujem i volim.
A recite mi, kada je reč o poslu, da li i na poslu imate neke rituale koje vas prosto pokreću na neki način ili se prosto prepustite slučaju? Na poslu me saradnici pitaju ponekad na čemu si. Nismo još završili jedan posao, a posao je zaista vrlo dinamičan, dolazi drugi, prepliću se poslovi. Uvek ima, znate, ja sam sada u timu, iznad mene su nekada moje kolege, jer su prioriteti njihovi zadaci, pa me uključe u te zadatke. Naravno, premijerka, predsjednik države, prvi potpredsjednik i predsjednik moje partije, Ivica Dačić. Dakle, to su moji pretpostavljeni sada i oni uvek imaju mogućnost da prekinu nešto što sam ja započela. Ali jedna latinska sentenca kaže nulla dies in linea, nijedan dan bez plana. Taj plan koji ja imam za današnji dan, bez obzira što me puno toga može prekinuti, prosto od saradnika i sebe tražim da bude ispunjen. Jer znam da ako ga ostavim za sutra, nema ko drugi da ga uradi. Bićemo onda prebukirani. I onda se trudim da, eto, po toj latinskoj sentenciji funkcioniš. Da, a recite mi, šta je to što vas pokreće? Šta vam najviše energije daje? Evo, recimo, kada pričamo o poslu. Evo, kad pričamo o poslu, onog momenta kada sam dobila resor za populacionu politiku i demografiju, iskreno rekla sam, pa ja ništa to ne znam. I šta sam onda uradila? Napravila plan pre svega za sebe i svoje saradnike. Ko to najbolje u zemlji zna? Institut za društvene nauke. Ajde da nađemo najbolje stručnjake da nas nauče da razumemo. Jer mi koji treba da predložimo donošenje odluka, prvo moramo dobro razumeti. Kad sam bila ministar zdravlja, meni je bilo mnogo lakše. Znate, ja sam ipak bila seoska doktorka, pa sam bila lekar opšte prakse, pa specijalista, pa profesor, pa sam sve te etape znala. Razumela sam zdravstvo, populacionu politiku, koja je inače teška za rešavanje i ti demografski indikatori se menjaju na 10 godina. Dakle, ako sada radimo sve što je najbolje, mi ćemo dobre rezultate imati tek za 10 godina. Morala sam prvo da naučim dobro šta radim, da steknemo iskustvo drugih zemalja, dakle ta paralelna istraživanja da pogledamo i da napravimo koncept za našu zemlju. I zaista dugujem ogromnu zahvalnost predsjedniku države koji je inače predsjednik Nacionalnog saveta za populacionu politiku, koji je sa velikom pažnjom pratio rad kabineta i moj rad i koji je zapravo kroz Savet za populacionu politiku podržao mere koje je kabinet predložio. Moram da se osvrnem malo i na temu mode. Evo i ovom prilikom da pohvalim vašu današnju odevnu kombinaciju, zaista na mestu i jako lepo i elegantno. A negde sam pročitala da su vam cipele zapravo omiljeni modni detalj, ili tako? Jesu. Kad sam bila mala, mama mi je govorila, kad je čista kosica i kad imaš lepe cipelice, bitno je naravno da si uredna, sve drugo nije mnogo važno. Ja negde mislim da te neke mnoge poruke još iz ranog detinjstva su mi bile okvir za moj sistem vrednosti. I onda, pošto nemam neku visinu, volela sam naravno potpetice u periodu adolescencije. Ja sam ih toliko nosila da sam skratila tetive. I ja sad ne umem da hodam skoro na ravnim cipelama. Ne znam kad budu stigle još neke godine, kako ću se na to naučiti, moraću, jel? Znači, volim lepe cipele, volim prosto, a znate, i obaveze kad ste u javnom životu na određenim pozicijama, pa i lekar je javna pozicija, pa i profesor medicinskog fakulteta, pa naravno i član vlade i predsjednica skupštine. Znači, onda prosto imate jednu obavezu da vodite računa o dress kodu. Mora kodeks da se ispoštuje. Jeste, slažem se, jeste. Mora. Mora i ja se tu mnogo ne razlikujem i druge moje saradnice i koleginice vrlo lepo izgledaju, vode računa i ja mislim da smo mi negde neko ko zna taj segment. Da. A u čemu najviše volite da se, u čemu se najlepše osjećate u stvari? Ajde tako. Pa znate što, ja se najlepše osjećam kad sam završila sve obaveze i imam mogućnost da čitam omiljenu knjigu. A šta čitate u slobodno vreme? Bukovskog, na primjer, volim. Trenutno sad čitam Bludnog sina, trenutno. Volim baletristiku, čitam naravno svoju stručnu literaturu, pratim je do beskraja, svaki nov detalj u farmakoterapiji, psihoza i uopšte psihičkih poremećaja, pratim, učestvujem na svim edukacijama kao predavača, negde naravno i kao učesnik koji samo sluša, menjam iskustva sa svojim kolegama, jako volim da plivam, ali nažalost nemam mnogo vremena, do pre 5 godina sam redovno skijala, onda sam shvatila da kvalitet više volite zimu ovaj deo? Više volim i leto i zimu, i plivanje i skijanje, sve volim, sve. Dobro. A kada je reč o kuvanju, recimo?
Pa znate, moram da budem iskrena, kuva moja mama, kuva žena koja mi pomaže, kuva i moj suprug, ja kad imam vremena, ali umem da kuvam i zaista lepo kuvam, kažu kad skuvam da je lepo. Kad imate vremena, više volite da uživate u tome, ali tako, za svoju dušu nekako i za porodicu? Volim da kuvam, da. Ja volim da prođem Kalinić pijacom, posebno u proleće. Pa znate, taj kolorit boja koji vidite na tezgama, pa ti ljudi iz običnog života, neki vas poznaju, sa nekima malo pročaskate o kvalitetu proizvoda koji ćete kupiti. Meni je to jedno osveženje i ja prosto volim život. I koja bi, recimo, poruka bila mladim i devojkama, ali i momcima koji, recimo, pokušavaju da se bave politikom, i ne samo politikom, nego bilo kojim ozbiljnim poslom? Imam poruku. Imam zaista poruku koju mislim da sam uspela da prenesem svom sinu i nadam se da će on malo nadograditi i preneti mojim unucima. Znate, u životu ne možete uvek raditi ono što volite, ali je jako važno da zavolite ono što radite. I kad zavolite ono što radite, vi ga radite s takvom ljubavlju. Verujte, ja sada ulazim u kliniku psihijatrijsku u Kragujevcu kao pre 35 godina kada sam počinjala da radim, onako malo naježena koža i jedva čekam da vidim pacijente, da vidim jel mi lepo spavao pacijent koji ima nesanicu. Dakle, mora se voleti ili bar delimično prihvatiti ono što radite da biste imali zadovoljstvo u radu i onda vam posao nije težak. Ministarka, hvala vam puno što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha, ljubavi u svemu što započnete. Hvala vama, meni je zaista bilo zadovoljstvo. Ovaj intervju je bio malo neobičan, nije bilo mnogo političkih tema, tako da mi je prijao. Verujem da su naši gledaoci, zapravo ubeđena sam, uživali dok su gledali. Hvala. Evo, spomenut ćemo samo, odnosno pozdravit ćemo i naše prijatelje emisije. To su restoran Dušanovo carstvo i studija Lepote Wizard. A vi, dragi moji, hvala vam puno što ste bili uz nas. Vidimo se mi za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Ostanite uz televiziju Kopernikus. Doviđenja.